Opada, bre, javlje! Još jednom te, bre, idemo dalje. Mora jednom da plati, jebote, ne da vraća pare. U. Bravo. Bravo, te, ovo će biti dobar, dobar vibe. U, 19 spinova. Ovo je dobro. 19 spinova, ajde. Jebote, daj kola. Bravo. 2x sranjena. Ajmo još. Da još super. Ajmo još. Još kola te, bra! Što mi izroka 5 automobila na tablu, recimo, bret? Daj nam, bre, ovaj što ide kad... Opa. Još nam treba. Treba nam ovaj, bret, što je ovo, žuti. Žuti nam treba. Žuti nam je najjači, onda je ono svima x. A uvijek se muči ovako na početku, bret. Ja, 8x, bre, na žutom, daj žuti, molim. Mora bar jedan žuti da da, brat. Neću. Evo. 9x. 9x. A sad mora neku liniju moćnu da prespoje, isključi se turboč. Da se nadam. Ovo je lovaj. Da, uvijek vrati ovako, pola vrati, to je to. Ujebot! Ovo je lova te, brat! O, van linija! Ovo je drugo para, bre, javlje! 200.000! Opet ima! Moje ti van liniju, opet van liniju! Ima van liniju još jednu te, bra! Alo? Ma ne zeboj, brate. 24.000! Halo! E, jebi ga, sad imam mikrofon na kameri, sjebalo mi se sve! Tamo da se ne igra, ali ništa ono... Debra, šta se desilo, mo? A, retrovizor. Halo! Sjebo se. E? Čekaj. Nešto nisi napredao. Ne može, riknuo je mikrofon. Mislim da je ovo, brate, ovo znak za... Halo? Ne radi, brate. Mislim da je ovo znak, brate, da moram da promijenim mikrofon, bre. Kako? Gotovo. E, ljudi, znači evo ga znak da moram da... Ma ne čujem oni na Discordu, ovo je mikrofon od kamere. Čujemo te. Evo ga sad, radi se! Čujemo te, ali mislim da je mikrofon od kamere, brate. Ne misliš nego znaš, jer sam ga ja, brate. Ali sad je ovaj moj mikrofon! Da. Sad sam ga sredio. Moto Maxi, tebro, šta je napravio, lik? Dobar, ti još kažeš wild linija, ja gledam, izgledi 2000, ja sam pukulno pročito 2000, i kao do jaja, i onda pogledam, reku, 25.000. Te bro, wild linija, brate, 25.000.